Zbog situacije izazvane koronavirusom, konkurs za sufinansiranje mera energetske efikasnosti grada Užica je prekinut. Situacija se malo smirila, pa je sada moguće nastaviti tamo gde se i stalo. Želeo bih da podsetim naše sugrađane da je grad Užice ovogodišnjim budžetom izdvojio 40 miliona dinara za sufinansiranje mera energetske efikasnosti, i to nabavku kotlova na gas, nabavku kotlova na pelet, sufinansiranje termoizolacije, kao i zamenu stolarije na individualnim domaćinstvima. S obzirom da nam imali smo vanredno stanje, konkurs je stopiran, tako da od ponedeljka 11. maja u naredne dve nedelje naši sugrađani će imati priliku da nastave da se prijavljuju za neku od mera koje grad sufinansira. Ovim merama predviđeno je maksimalno učešće grada, a također je namera da se uključi što veći broj zainteresovanih građana. Planiramo da sufinansiramo, kao što sam rekao, nabavku kotlova na gas, to je u vrednosti od 70.000 dinara, za izolaciju objekata 120.000 dinara, nabavku kotla na pelet 85.000 i 80.000 za nabavku stolarije, ili naravno 50% vrednosti ukoliko je 50% manje od 85%, manje od planirane mere iznosa koje financiramo. Rukovodilac Odeljenja za zaštitu životne sredine kaže da su uslovi konkursa ostali nepromenjeni, uz molbu sugrađanima da ne dolaze lično u šarenu salu. Mi smo u šarenoj sali, ne možemo da obezbedimo sve potrebne mere radi zaštite od koronavirusa, tako da sve informacije možete dobiti telefonom kod nas na brojeve telefona 592421 i 592422. Program mera energetske efikasnosti u Užicu se sprovodi već 6 godina i do sada je obuhvatio 600 domaćinstava, što je uticalo na smanjenje potrošnje energenata za 20%, a to dosta utiče na smanjenje zagađenja vazduha. Po nekim pokazateljima na osnovu monitoringa kvaliteta vazduha jasno se vidi da nismo, daleko je to da je Užicu idealno, ali prosto nemate onih visokih vrednosti, koncentracija, tako da znači sve mere daju rezultate. Prvobitni rok za završetak radova bio je predviđen za 15. oktobar 2020. godine, ali je sada produžen do kraja aprila 2021. godine.